Ćao ljudi moji, kako ste, šta radite? Malo sam stavila crveni karmen. Šta ima kod vas? Kako se borite? Ima li šta novo? Sad se mnogo lepše ljudi vidim. Nešto u liftu kada su farbali, ovi zgrade uopće nisu htjeli takvu boju odabiju. Vidjeli ste kako ono zeleno, ali tako je ispalo na kraju. Evo mene ljudi moji, krenula sam do Griga i da se nađem s drugaricom, da se pozdravim za Uzbekistan, pošto moji idu u Beograd ne mogu. Nažalost sam malo duže ostalo selo nego što sam planirala, tako da idem da se pozdravim sa drugaricom. I ljudi moji, prije nego što se nađem s njom, ne znam da li će ona htjeti do Biga, da li je mrzi razumete i tako to. Idem do Biga da pogledam jedne baletanke. Ja sam njih vidjela još prije mjesec dana, kada sam išla sa mamom. Međutim, ljudi, dugo vremena sam se razvukla, dugo vremena nisam otišla i ja ne znam da li njih ima i dalje, tih baletanki. Tako da ljudi, vidjet ćemo. Bele su onako, kako da kažem, više letni fazon i to. Ja bih voljela naletim na brown, što sam htjela. Imam video i veliki brown, tako da ću vam ubaciti prošli put kada sam snimila, da vidite kako izgleda. Tako da ljudi, što je ovo? Neki papir, neko nešto bacio. Tako da ljudi moji, da li toga ima ili nema, ne znam, vidjet ćemo. Uglavnom ćemo ubaciti sliku. Znači, htjela sam vam kažem, ljudi na ulici svašta nešto bacaju. Ovo po meni nije normalno. Ljudi od papirića, hrane. Znači, katastrofa. Kao da ne postoji kanta. Nekad se tako baš čudno osjećam zbog toga. Na primjer u Singapuru 500 eura kazna, ljudi moji, ako ne pustiš vodu, ako baciš papiriće na ulici, če ne možeš ti, ja radiš šta ti hoćeš. Tako da, eto ljudi, pišite mi kako se zove, pišite mi kako vi provodite vrijeme, kako provodite dan. Šta mislite da li ću u Bigu naći te baletanke što sam planirala? Ja iskreno ne znam. Tako bih voljela da ih nađem, ali vidjet ćemo. Danas je ljudi inače veliki petak. Poprala sam kosu, počupla obrve. Či ja sam za ljudi izgledala, bože sad pincetom, znači užas. Da ne povjerujete koliko sam se zajedala. Nešto sam levoruka i nije mi bila na ruku. A nisam ovaj put, uglavnom ja pred putovanje imam pedikir, imam obrve sve. Ovaj put nisam stigla se zakažem na vreme, jer sam bila u selu. I eto, šteta, ali bit će to okej. Inače sam ljudi doručkovala džem. Danas pošto se prosti. Ne mogu kažem da ga nešto obožavam, ali to sam doručkovala. I ručala sam ljudi papriku crvenu i napravila je mama vafle za put da možemo da grickamo. Mislim, Uzbekistan, kao preko Istanbula i nije toliko daleko. Kad pogledate naspram mojih putovanja, ne znam, na Kuba, Kina je baš jako direktan bio let.
baš je onako predaleko. Tako da ovo i nije ljudi u suštini strašno. Eto, nadam se da ću naći paletanke ove što toliko želim. Znači, ljudi, toliko bih voljela da ih nađem, da ne možete da verujete. Tako da je to. Krenula sam sada da sačekam autobus. Trebalo bi u 6:15 da bude, sad je 6. Ne znam iskreno ljudi da li ću stići. Znači bukvalno ne znam. Ali tako vam je to kod mene generalno. Sve nekako knap u posljednjem trenutku. Stići ću, biti ok. I to. Vreme ljudi ne mogu da kažem užas, ali realno bi bilo mnogo lepše da je toplije. I duže bi trajao dan. Ovako slaba vajda za bilo šta. Tako da obukla sam ovu majicu moju sa medom i jaknu i sivi duks. I kao što vidite, novi nokti iz Uzbekistana. Imat ćete cijel vlog o tome. Tako da ljudi, moći ćete da pogledate. I snimala sam kod Nikole sve kako sam radila nokte i to. Tako da kako se zove, eto. To ćete isto moći da pogledate. I bit će iz Uzbekistana puno zanimljivih videa. Tako da, eto, baš se radujem. Tako da, eto ljudi, krenula sam da čekam autobus, vidjet ćemo kakve sam sreće. Ja se nadam iskreno da se neću dugo smarati, da će mi autobus brzo ne ići, jer stvarno kada se predugo čeka bude baš smor. Tako da se nadam da će mi odmah doći. Vidi koliko je lepa boja karmina na svetlo. Znači nevjerovatno. I ništa, sad ću ja tu da stanem, da čekam ljudi autobus, pa vam se javljam kad uđem u autobus. Ljubim vas. Joj ljudi, gledajte kako lepo cvijeće. Čekaj, lepo. Evo, ovo vam je moj put gdje ja idem do autobusa. Sad ću malo da vam pokažem kako to izgleda. Stvarno se cvijeće ljudi radili, znači prelepo. Gledajte samo koje savršenstvo. Tako da eto ljudi, tu ću ja stanem da čekam autobus. Ne znam samo sa koje strane stiže, ali dobro. Sad ću da se raspitam. I eto tu da vam ja ljudi idem. Da vidite, znači bukvalno je u svakom delu cvijeće. Znači bukvalno ljudi prelepo. Kako zanimljivo kola. I ljudi, evo mene, sjela sam na autobus. Nadam se da će brzo doći. Evo vidite ljudi kako sam se to izgledala koncertom. Ali nema veze. Popravit će meni to moja kozmetičarka kada odemo. Među vremenu će rasti. Nekako mi jednostavno nije bilo na ruku. A trudila sam se da ne diram previše. Da prosto neki njen rad ostavim koliko može. Ja ljudi, ja prolazim i aparat. Kako topla čokolada, ovo ne zamalo ja da se omrsi. I sjetim se ja da nas je veliki petak. Dobro je ljudi, da nisam, da vidite sam nokte na svetlosti kako su ljudi lepi. Tako da eto, sad čekam autobus, nadam se da ćemo ići brzo. I to vam je to ljudi za sada. I ljudi, ja čekam autobus, ali ga nema. Sada sam krenula ovdje u Čačku do, kako se zove, taksi stanice, da vidim kakva je situacija, kako i šta.
Sad su ljudi okrećeni za mene da slučajno naleti, ali ga ne vidim. Tako da, šta nam je ovo sa svetlošću? Uglavnom, eto, ljudi, nije mi se dalo i to je to, ne vredi. Nemam sreće, ne vredi ni ova brza hlana, pomislila sam pojedem nešto posno. Sad ću da sjednem u taksi, pa vam se javljam. I ljudi, kupila sam svašta nešto, kupila sam pitu sa pečurkom, brokoli, spanač, pita jabuka, pita višnje, pita krompir i na kraju vam ja tako sam zapucala do Viga i ono se zatvorilo i ne vredi. A ja vidim, čekam autobus i ništa. Ljudi, sad ćemo da istiramo. Skroz dobro prikaram, ako znači tačku. I sada ćemo da istiramo, da možemo spao cijeli telefon. I sad je vidio ok. Ovdje imamo sad brokoli spanač. Inače mi ljudi kupila. Mogu vam reći, ljudi, jako je lepo. Onako topla vrela, znate vi šta je to da pitu bude ovako. Ovako izgleda. Znači ljudi, to je dobro, baš je ukusno. Ja ljudi ne mogu švačem koliko je pravo. Ne mogu bi dao. Onda ljudi na sljedeću ovo. Ovo su pitanje. Da tam malo bolje vidite. Ja ovdje ti sa pečurkama htjela pa.
Nego ljudi puno što treba. Dajte li koliko? Ja neću moći da se ja pežem video kupama. Dok bi se ljudi malo hladio. Znači da budem na mikrofonku nije malo hladio. Tako se bude realno. Ako mi ljudi izglasa koncisa. Może kwestia grała. Najveći problem je ljudi što su sve toliko prerela da ne napravim priđe.
Tako sam i ja ljudi stojala, a one su dalje vidjela. Još malo krompira i ja ne mogu više. Sad ćemo ljudi shvatiti. Znači nekad ako dođete u Čačak morate obavezno skroz dobru pekaru shvatite. Nalazimo se u samom centru. Ovo je pita sa višnjom. Sad ćemo nju da probamo. Vidite kako je moćno kad se razvoje. To vam je, znači, pita sa višnjom. I ovo je ljudi pita sa jabukom. Mnogo je lepe sa jabukom. Kako može sa jabukom je lepša. Nekako ljudi na posljednija. I ljudi, to je bilo to. Hvala što ste gledali. Onda će to biti sve dijelovi na današnji ceo dan. Što se tiče višnje i jabuke, lepša mi je jabuka. Što se tiče pita, najlepša mi je sa petrukom. Ljubim vas. Evo ljudi, vidite kako slatko kuće. Znači, preslatko. Ja sam vam inače sjela na klupu. Platila sam kredit 400 dinara. Kupila sam ovo kada prođe post. I kupila sam ovo kada prođe post. Ja, kažu žena, danas im je najduža mušterija, znači kao malo dete. I kupila sam ljudi ovo. Sad ću aktiviram promociju. I to vam je ljudi to. Sad ćemo da aktiviramo promociju. I to nam je to. Vidite kako sam sladak. Presladak. Šta ima, ja bila s drugaricom na polju i vidi ovo što sam kupila slatko kad se ne bude postilo. Ima znači to, ima to, ima to
Ovo je inače trenutno iz centra. I ljudi, da li još neko drži telefon ovako? I ljudi, kupila sam akvabivu vodu i ovo sam ovdje ispred pekare, trebamo se nađem drugarica. Na malo mjesta u Karmenu. Imate ovako usput iz grada nekih mnogo će biti slatkih snimaka, kuca i tako svašta nešto preslatko. Ja u ljudi imam ispod duks, majicu kratkih rukava i ne mogu da vjerujem da je ovo zahladnalo, znači baš je zimno. I ne mogu da vjerujem ljudi, sutra da putujem, znači sutra moj dan. Vidjeli ste koliko sam isprobala ovih peciva i svašta nešto, znači smrzak se, haos ljudi. Gdje si? Ljudi, gledajte kako lijepi duksevi. Ovo sam htjela vam pokažem, te rečavi. Baš su ljudi prelepi, mi se sviđaju. Zdravo! Kako je pas ljudi, mnogo je sladak. I vidite ovdje cvijeće. Ej! Gledajte ovdje što se ima za medicinske radnike. Onda jastučići. Pipiški riječi. Vidite kako zanimljivo država. Preslatko ljudi. Preslatko. Ja ljudi, gledajte ovo što se ima sad. Kajka na uštici, kačano komplet pekmena, sandvič sa pečenjem, paraseće, pečenje jagnjeće, specijalitet kuće, rapa povrok i svača organizacija prostava. Top. I ljudi, dosta je bilo danas druženja. Konačno se završava moj dan i krećem kući. I sutra vam se javljam zato što poleće letim preko Istanbula i stižem u Uzbekistan. Što se dobro redno vidjeti iz grada. Mada ovaj čačak realno ceo se pretvorio ljudi moji uz grad. Tako da užas. Ja mislila sam da će danas početi kiša. Još na početku videa kad sam vam se javila. Ali zapravo na kraju ne. Hvala što ste gledali, lajkujte i zapratite za nove videe. Ljudi, vidite ovo kao da Bebeljuga čeka svog princa. I sad ko nađe cipelicu čija je bila, postaje Bebeljuga najjača. Ljudi, gdje ste? Evo mene opet, jako sam mislila gotovo. Tako dođeš mi u san, da ti još jednom ispričam. Kako me voliš svaki dan, a ja se vidim drug. Kako ti me čujem, a ti za ruku držiš me. Znam, za jedan grad, sve se Beograd. Znam za jedno ime, što ga proklinje. Jednom sam probala te tvoje uslučera i kuće ovo ludilo da opeva. Vidite kako je slatko. Preslatko. Čekam i evo došao je. U mojoj glavi svira samo ram-pa-da-dam. Volim kad nisi sa mnom ram-pa-da-dam. Treba mi to, tebi to. Povedi me da napravimo lom. Vatrena uspusti da se malo ljubimo. Svet je tvoj. Samo cimni za minutiću sam da budemo tege. A ti moj si moj.
Ecco.